I evo nas u drugoj epizodi preživljavanja na oblaku. Kako druga, ako slučajno neko ne zna, znači bukvalno Impetov i moj novi serijal Preživljavanje na oblaku. Prvu epizodu imate dole u deskripciji, tako da bukvalno otiste prvo pogledajte taj video, pa se tek onda vratite na ovaj i logično ostavite like. Ništa buraz, idemo lagano, znači gdje smo stali, napravili smo ovdje bukvalno u farmu životinja. Napravili smo, ali nismo je dovršili. Nismo je dovršili, znači šta nam fali Boraz, treba nam ovca, jel tako, ovce na onom tamo drugom ostrvu. Koji? Evo ti ovo, ti dobro. Idi napravi most. Joj, ja bolam sa vitom, čovječe, treba, znači, sa, ja, zna, jel vjeruješ da sam ja malo prije bio ubijeđen da sa mrkvom si ovce dovodi. Znači tek sad kad si mi dropo onda sam sjetio. E sad, pazi ovo Impe, neću da trošim drvo, mada iskreno imamo drva dosta, tako da ja ću se vratiti skopat malo kamena, ono čisto reda radi. Pa bolje, zato što ćemo to raditi sa kamenom. I slučaj, uzet ću onu knjigu sa zadacima, Boraz, čisto reda radi. Vi ljudi, ne zaboravite da lajkujete ovaj video obavezno, evo ga, znači tu su ovi izazovi, to jest ova knjiga sa izazovima. Tu imamo tri svinje, ovdje ja ću, ne znam koliko je potrebno, Boraz, šta ti sad radiš? Uzet ću, brate, ovaj iron. Da pokupim ove dijamante i da zatvorimo ostrovo, u rupu. Ja, može. Ali pazi, mi moramo to ostrovo Impe detaljno istražiti. Šta ti misliš čak za opciju? Ne valja. Buraz, ipak vatra probija i ovaj kabelton. Ma ja vrat. Ali treća ovdje nije. Šta misliš ti za opciju da mi zapravo sve iznutra na tom ostrovu konkretno iskopamo i da nekad u sljedećim epizodama možda napravimo bazu ili nešto tako. Moglo bi, realno. Kad već kopamo, razumiješ, da ga detaljno istražimo i to i to. Imamo gore ovaj, bukvalno oblak, to je to. Upravo si ti, ono, taman, može lijepo ispast. Samo sad, da ja napravim shovel. Trebam još, dobro. E, imam ti ja jedan iron, ako hoćeš, evo ti u čestu, pa ti napravi od irona. Neću, napravit ću od kamera, da ne trošim iron, dobro. Jer nam je potrebni. Ne znam nikoliko, brate, iskreno, je pristupačan iron ovdje, kontaš? Pa zato, baš zato bi ga čuo, evo ovaj ću ispeći. Inače ljudi, bukvalno ove epizode su ono full bez fejskama, izuzev na početcima videa. Iz razloga to što vam je bolja uživancija i zagledati za sve. Bravo, ti je reče jedan, ja baci 12, ali ne vezi. Sad opet kopaj. Daj, ako ti ostani malo, daj mi malo kamen. Da idem konačno ovamo, znači da izgradimo dok će živom interesu šta ima na onom tamo ostrovu Boraz gdje ona kuća. E pa vidiš, mogli bi i taj zadatak riješiti. Kontaš? Koji, šta? Ja mislim da sam vidio jedan zadatak, sad ćete reći. Napravi generator kamena, dobro. Pa napravi max levela, Boraz vidi ovo. Napravi max levela, napravi max level 100 za čaranje, dobro. Nema problema, znači tu moramo sve knjige okolo, ma ja. Čekaj, napravi kuću za seljake, i tu imamo brat. Čekaj, ali meni se učinilo da sam ja vidio negdje kao da napravimo kuću na dva sprata. Evo ga, napravi kuću sa minimalno dva sprata. A to da kao, može. Možemo ovo ako ćeš, a? Možemo. Ej, imam dovoljno kamena, dosta ljudi kopanja, noć pada. Opa, evo ga dijamant, to mi reci. Taman ću ja, odlično Boraz, taman ću ja ovdje već da napravim, znači ovaj motić. Hoću od kamena ljudi moji da gradim, jer ono, drvo ili nešto tako slično, bukvalno ovdje se spunuje onaj guest, tako da on kad bi pogodio i kad bi zapalio, to moramo. Jel to mrak pada, da mi reci. I joj, jes brate, čekaj. Evo napravio sam otić, vraćam se odmah nazad. Ajmo mi prespavat dok se nije spunio. Dok se ja nešto nije spunio, jer prvu noć po ljudi i jedva preživnu. Ja gledali ste svi vjerovatno, tako da ajmo lagano na spavanje, pakut puklo na puklo. Ja sam gladan, ne mogu da hodam. Ozbiljno, kako brate? Pa ima li šta, je li izrasto ovdje? Evo raste, ali postepeno brate. Slabo, raste, ali hajde šta. Imaš ti bon mila slučaj, ja nemam ništa. Ne, imam jedan, evo. Vidi, možda čak. Možda čak sljedeću noć Buraz radi skeletona da ne spavamo. Ono, mada rizično nam. Rizično, jes nemamo hrane, ne možemo se hraniti. Rizično. Čekaj, mogu ja već uzeti ovaj dijamant, napravi farmu životinja? Moš. To sam uzeti, ostavio ovdje. Mi već imamo tri dijamanta. Ovdje ima i krava i ovca, ali Buraz on su naivit, nemojte, molim. Impe villager ovdje Buraz. Znam da ima villager radi zadataka. Malo da kasno odreaguo, ali to je to ljudi. Pa znaš da ima zadatak napravi kuću za villager. Što vidi i villager me prati. Gdje ćeš ti greti, hoće li još i upast? Pa kad bi mu baci uzob. Pa znam da bi uzob Buraz, nemoj sad da uzmam, moram ovaj most malo poduplat. Da ne bilo većih problema. Jednu kravu i jednu ovcu, ali ovdje brate nema više krava. Moram sad sa ovim Buraz džap.
Evo kravi ovdje, brat, evo. Pa jedna. Impe, jel to ovca pala i villager s njim? Gdje ne, villager je u kući. Al, pa gdje je ovca nestala? Ovca, aha, ovca je iza. Dobro. Ali imamo samo jednu džeć, kravu. A gdje ćemo s kravom? Stavi je gdje je ovca. Ovo dva. Odeći. Pa jel ti tu vidiš jedan problem, brat? Vidim. Ne znam tačno koji, ali vidim da je problem. Pa nećemo moći napraviti knjige. Au, koža. Koža. Al čekaj, imamo konja, buraz, lagano ba, lagano. Vidi ovo znači majmun. Pa šta znači konj? Možeš i možeš, ne možeš, u tvar mislim da možeš. Treba ti kontam jabuka, ako se ne varam. Možda možemo napraviti villagera da nam daje na neki način kožu. Pa gdje vidiš šta nudi, nisam ja kliknuo na njih. Ovaj nudi arrow i flint. Impi! Ovaj nudi arrow i flint, šta je? Buraz, teleportova se ovaj međe do mene i pogleda me. Ne. Šta je, šta je snašao? Brate, mili, u čestu šta ima? Eto me da vidim. E, pa pazi Impe, mi bukvalno ovu kuću možemo da iskoristimo, brat. Pa, realno. O, jel ti mene sprdaš, brate, šta je ovo? Gle, brate. Bukš, jel piše šta ovo? E, moram skontati šta... Aj, ne može, ja nije ovo ona. Šta se napravi da villager daje kožu? Pa, joj, nemam puno, ali vidiš, buraz, imamo dva sedla. Ovo je bukvalno, ali imamo i jabuke. E sad, bit će problem. Ne znam da li možemo konje da razmnožavamo. Nudi li ovaj šta? Nije on zaposlen, jel de? Nije zaposlen. Nije zaposlen, ja ga baš otpostio da bi ga napravio. Znaš šta, ja kontam? Ne bi bilo loše da ga možda tamo bukvalno odvedemo na ono naše prvo ostrvo, brate. Mislim, prvi oblak. Pa zato što tamo automatski, treba nam ono čudo. Možemo ga zaposliti da bude poljoprivrednik fazon. A ne bi ja to, ja bi ga zaposlio da bude ovaj za kožu, ali samo šta mu treba? Pa ne znam ni ja, brate. Čekaj. Napravi generator, dobro. I, pa Impe. Mi sad trenutno još uvijek nismo riješili nikakav zadatak. Ali, ne znam ni šta bi mogli poraditi, znači mogli bi ovu možda kuću samo da iskoristimo pa fazom da riješimo taj zadatak, kontaš? Ja? Normalno, šta ja znam, ne, šta predlažiš ti sada? Vremenom ćemo skontati, a ovu kuću možemo iskoristiti u pravosti da napravimo znači drugi sprat. Pa i to, da bude, pa to ti ja i govorim sad među dva sprata, to. Pa ja, pa šta ti onda govoriš? Dobro. To ništa. Ne, govorim za ovo, za villagera, za kožu. Aha, dobro to. To je malo težak ništa, način. Ništa, skontačmo ljudi, pomažite nam dole u komentarima. Imamo stringa, Boraz. Ima neki način, eto, drugu kravu nemamo, umrla je jadna u borbi. Ali Boraz, nema ni smisla, noć. Znači da su samo dvije krave bile. Razumiješ? Jedino ako nije bilo više krava ovdje, prvobitno, pa onda da. Koliko ništa, šta ćemo je... sad rad, brate, šta da radimo sad? Ništa, koji nam je sljedeći zadatak? Ti provjer zadatke i skontaj. Ništa, kuću smo rekli, brate. Kuću smo rekli. Slučaj. Znači, bukvalno, imamo zadatak da napravimo kuću na dva sprata. Ovu kuću ćemo iskoristiti i napravit ćemo, znači... A ja bi nju znači, malo i proširio možda. Pa možemo i proširiti. Ne znam šta kažeš. Možemo, ali pazi Boraz, imamo cherry drvo, nemamo ovaj kao plank. Ovo čudo, ovaj uk. Ja. Kontaš, to je problem. Ili će da bude kompletna očarija, ili će biti šarena na početku, pa ti vjera. Ili ti pa Impe, uzmimo od kamena napravimo, imamo kamena koliko hoćeš. E, imamo kamena, ja. Znači ono, da nam ne bude sad baš kuća, ne znam, nija barem da bude ono od istih blokova, da ne bude od, razumiješ? I jo, kuće ljudi, pikeks. I Impe, imaš ti kamena, Boraz? Kamena da. Imam, ja mislim, 11 komada. Daj vam donesim, gdje si, brate, ne vidim. Evo ovamo, ove kokoške da stavimo ovdje. Eto me, stižim. Daj vam. Op, to je to. Evo ti. Daj mi taj kamen. Znači, kamen ide tebi. Kokoške idu. 11 komada. Napravit će, vidi ovo, ja napravio crafting table, a imamo bukvalno. Mislim, imao sam inventoriju, ne veze ljudi. Ovako ćemo, ovako, lagano. Vidi ovo, 7 komada ovih jaja sam bacio, nijedna kokoška. Ne veze. Ajte vamo, kokoše. Koliko nam treba, vrate, kamena? Šta misliš? Za kuću. Ja, vrate, ali vidiš, ona je već od kamena, znači mi moramo faktički stubove samo... Ništa, malo ćemo je proširiti, onda ćemo je ono vidi, na dva mi sprata stubove od čerija možemo lagano napraviti. Pa ja imam, ja, slušaj, ništa, onda ja ću iskopat kamen, ti sad kopaj drvo, mislim sjeci. Sjeci drvo, dobro. Ali nemoj ga pretvarati u plenkove, fantaš. Dobro, ja, jasno. Mada treba će nam, onda ćemo morati stairs gor da pravimo od čerija.
Stairs. Mada ja možda prije od kamene nekako, nije mi taj cherry, nije mi zanimljiv to. Pa vidi, kamen, ne znam koliko bilo od kamena da se pravi. Pa dobro, krovi. E, ali vidi, imamo, brate, drvo. Hm? Imamo ovo drvo, vidi. Pa ima. Ono bi nam dropalo sve. Ali da li bi dropalo konkretno ovaj što nama treba? Pa to ovo je ovog put kako. Ništa, onda uzmaj, sjeti to tu, a ja sad da kuć malo proširi. I nju moramo prvo malo impe, je sad na koju stranu da je proširim, burac? Ovamo kao bliže ovom mostu, a? Šta misliš? Da ide na ovu stranu. Može, tu. Jer taman ćemo onda i ulaz odande prebaciti ovamo. To je tu. Ja, može, tako. Begi, može. Ja. Sad da mi dropa sapling jedan i ja ću biti prezadovoljan. Lajkujte video ako još uvijek niste ljudi. Tako, palite like, ljudi moji. Jesam, isjekao sam ga. Ja bi njega tu ponovo izasadio da bude lijepo tu, baš sa ovim čestom, jer mi lijepo izgleda. Znači, kuća faktički ništa specijalno neće da bude, ali... Mogu sam pogledat Endermana, brate. Vidjet ćemo, polako. E, Impe, možete čak i skoro izbrate, ova kuća je malo ukopana. Tako da ćemo imati ove neke stupove, da. Ekstra. Ajte kokoše, ajte ovamo. Ajmo sad ovamo, ljudi. Ajmo. Čekaj. Ajmo kokoške. Sad koliko nam je potrebno ovdje prostora, to baš nisam siguran. Možda evo ovako, dobro. Malo da je širi, ne mora pretjerano. Pa evo, bukvalno, brate, proširio sam za 4 bloka ono kvazu. Šta ja znam, kontam da je dovoljno. Dovoljno, ja šta nekdo... Pa čekaj, jesi samo... Vidi, bit će i svakako sprat gore iznad, tako da kontaj... A ja bi 4, eto tako bloka, ali jedan i lijevo blok, razumiješ, da bude malo širi. Na L da ide fazom. Ne na L, nego samo malo da bude... Sad je duža, da bude još malo šira, razumiješ. Pa ništa, proširit ćemo je onda još. Ali onda računaj da nam treba dosta više stairsa za krop. Mislim, trenutno nam nije to neki problem, ljudi imamo, možemo ono u krajnjem slučaju napraviti stairs od cobblestona. Mislim, ja sam ti predlagao malo prije tu opciju. Aj, molim te, dropaj. Ništa, znači malo duža i malo šira kuća. Ali možda da napravim širu, znači ako je sad trenutno 3 bloka, nek bude 5 blokova širine, kontaš. Ja. Znači, taman ljudi da... Vidi ovo, molim te, šone, jabuku mi dropa, neće se... Lažeš, majke. Čekaj, pa ima tu još lišća, ba dropać. Cherry sapling, ja imam 15 komada. Pa dobro to... Ali ovo ne da, ouk nam ne da. Polako, brojaz, nikad ne znaš, možda i bude nešto. Ima još eto 4 lišća pa ako bude. Joj, morat će akrob kompletan ruž, brat. A ovo, ljudi moji, ovdje je više posla nego što sam mislio. Ne moraš kompletan. Pa, malo nešto kontam, boraz, onda ja do duše. Aj, polaći. Aj, molim te mi daj sapling, molim te od ta 3 lišća. Ako ne da, nema veze, šta, hajde. Ne veze, skontat ćemo, onda nam mora kuća biti malo i šarene. Mora. Mislim, i ne mora, ajde. A da ljepše bi izgledalo, ono, činjenica da bi ljepše izgledalo da je ono bez ček. Da je ono u jednim bojama. Šta, ajde, dok ovo bude, ja ću malo kopati ovaj kamen. Evo, boraz, ja radim na kući. Treba. Treba nam kamena dosta. Tako da to je tu. Još 2 lišća tamo, stoje saplinga. Možda se dropa, brate, možda se dropa. I pa možda da uzmiješ da isječeš sa makazama, ako imaš makaze. Ništa ne bi to značilo. Ne, pa ti pa ono da postaviš pa da otkud za... Ali to su šanse i... Zaboravi, ništa nam nije dropalo. Ništa, jel? Sreće ne imamo, ali hajde šta. Dobro, ne veze, vidimo, mislim možda negdje pronađemo u čestu ili nešto. Moguće. Trenutno ljudi podijel ovakav od kamena, ali riješit ćemo taj problem, noske rike. Impe. Jel ti treba još kamena, a? Što je? Učim se, buraz, rekao ima nešto ispod kuće, ali nema. Treba kamena, buraz. Uuu, Impe, noć pada, buraz, lez, prespavaj. Ništa, dođi ti, da prespavam. Evo imam ja krevet ovdje. A imaš tu krevet? Ja imam od seljaka, buraz. Nek ostane on budan jednu noć. Bojim se, tamo jedno enderman ljudi. Ništa, ja ću, taman ću uzeti ovo drvo, ali pukla mi je sad i sjekara. Imam 25 komada kamena, jel ti treba? Treba, brat. Ajde, les sebi, ali... Evo. Ništa, još jedna noć, buraz, vrijeme leti ko ludo, realno. Leti vrijeme, brate, mili, moramo tu kuću da napravimo. Moramo, kako bi završili zadatak, moramo da napravimo. Dolazim sad ti helpam. Drveta, evo ima još, sreća, brzo raste ovaj cherry. A ja, tu je dobra stvar. Vidi,
Možda sam ja i dobio ovaj sapling, ali sam možda dobio cherry sapling, možda nam dropa i ono cherry sapling. Razumiješ? Ja mogu ući. Imenu bude dali, ja sam sjekarom prije novog kopat. Dobro, ništa, pod je se zamijenio u potpunosti ljudi. Bukvalno, od kamena je. Tako da moramo malo raca više sa kamenom. E sad, znači ovdje vrata jedna bomba. Ovdje ćemo isto malo još kuću da produžimo. Ovdje treba da dođe, znači stup. To je to, imam sad i drveta dosta, pa ako ti treba za kuću. Ajde vam, ajde vam vrata. Evo nemam ni kamene, nemam bukvalno više ničeg ovdje. Evo dolazi. Čekam te, znači čekaj da se ja vratim da vidim ovamo da li je sve u redu. Ali otkud Enderman je ovako, brate moj, znači konstantno je da li je ovo jedan te isti ili šta je u pitanju. Mobovi, svi su tu na svom su ovaj broju. E, Buraz, je li izraslo tamo šta od ovog povrća? O, slabo, brate, raste. Da, da malo razmožim ovime ovdje. Eto, uzmi, ovdje. Uzmi, vjerojatno je naraslo... Daj vam, je zdropo ti gdje? Krompir. Ali haj, nema veze, neću. Ajmo vam, sad, ajmo vam. Buraz, ga to pogledu. Nisam. Jo, ja sam još, mislim, ogladnio sam dobro. U, dobro si ovo proširio. Pa dobro sam proširio, ali najviše blokova, vrat. Evo ti ovo, evo ti ovo. Evo ti ovo i evo ti ovo. Eto, pa ti vidiš šta možeš s tim sve. Buraz, čekaj sad. Ništa, ovako ćemo da ide prvobitno. Pa kod puklo na puklo, ovdje ćemo da iskopamo, znači odmah za vrata. Dobro, ovo ćemo ovdje isječemo. Znaš šta ćeš ti rad? Ti rad krov. Može. Ti rad krov, ja ću ovo dole sređivat polako. Krov ide jel da je od ovog? Od čega, brate? Pa ne znam, moramo od čerija, brate. Nemamo onda, razumiješ, nemamo ovih blokova dovoljno. A računaj, ako želimo da riješimo izazov, moramo kuću na dva sprata. Što bi značilo da faktički nju još treba proširiti. Dobro, nju znači. Zato sam tebi rekao malo prije, treba srušit čitav krov. I šta je srušimo? Stubove... Pa ja bi srušio stubove da bude to full. Ne, pa ja sad postavio tu stub. Pusti stub. Stub ćemo sam proširit. Kontaš. Ja, ali nećemo imat više stubova da bi... Pa nećemo, zamijenit ćemo i postoje. Šta da se radi, nema vezi. Pa ja šta je tu, tako je kako je na početku ljudi moji. Zamijenit ćemo i pravi se. Uglavnom, sad, aj ti gore širi, dodaj znači novi sprat. Evo, sam da ja ovo popunim ovaj zid. Dodaj stubove, znači još koliko, 4 komada gore. Može, možeš, čekaj. U, Buraz, ja imam jedan kamen. Da kuću pravim... Pa ne, imamo kamen, odaj ja po kamen. Da kuću pravimo na dvije vode, a? Pa može. Ništa, radi ti to, ja se vraćam nazad, gladan sam, Buraz. Ajde mene, trebam ti ja pomoći sad za ovaj... Jalo, što je s ovom hranom, nemoguće ovako sporo, vrate, da izrasti. Krompirići, možda krompirići ovaj rastu, tako da. Čekaj, da vidimo, ništa ovo, brate, evo ih ovdje, nisu izrasti. Nisu. Slabo, brate, nam napravimo. Sporo raste, e, možda i jesu, brate, možda ovako... Pa gdje risku, ja? Eto, nisu. Nisu. Ajde, sad je procedura, čekat ćemo godinu. Ne, a vezi, ajde, šta da se radi. Teško je, brate, ne možemo mi drugačije. Ona biti malo iskreno. Meni je zanimljivije nego da imamo sve na tanjiru. Pa dobro, normalno. Pa koja je svrha preživljavanja ako nije ovo, to definitivno. A ja šta ne. I, slučaj, evo ti ovo. Koje? Pazi da ne upadni tu. Eto ti bacio sam na stjerstvo i ti. Mada ne treba, realno. Čak šta više možemo, bukvalno... Možda mogu da iskoristim jer na dvije vode. Ne znam, aj vidjet ćemo. A šta misliš onda ako već idemo po tom principu? Donji sprata se razlikuje od gornjih. Šta je tu je? Znači ti razumiješ? Pola pazuda. Ma neka, ajde, čeri ćemo gore, a dole ma jama. Aj vidjet ćemo, ja. Lako nam je minjat kasnije ljudi. Mada Impe, ja imam 5 ovog logova, jesi ti to meni dropo ili šta? Dropo ti ono što sam imao, što sam mogao da srušim od droga. Ja imam 14 komada, tako da idem ovam da završim onaj samo zid, pa se vraćam nazad. Evo ja imam 30, hajde još ću malo dok ti to ne završiš. Aj, tamo. Onda će ti možda biti dovoljna. Ovdje ćemo odmah ova vrata postaviti, znači nek budu tu vrata, super. Jesi ti sve pretvorio u plankove od čerija? Ne, imam 25 komada, obrati, lagano. Postavljaj onda te stubove dok ja ne dođem. Gore, odmah na ovu, a? Ja. Čekaj ovako, moram neke privremene stepence napraviti, pa ćemo ljudi kasnije napraviti merdevine. Ajmo, koliko, šta misliš, čekaj. 4 bloka ja mislim da je išlo, tako da dole... Jeste, 4. 1, 2, 3, 4. Evo, 50 kabustona imam, sad ću ti ovo donijeti. 1, 2, 3, 4. Uuu, drveta ovdje imamo dosta, brate, to je dobro. Ovo je čeri dobro drvo, zato što... Ovaj...
Ima ga puno, znaš, ne izrasta ono malo, ali imam jednu zanimljivu stvar da ti kažem, a to jeste da nam se uz čari drvo spono i onaj med, tako da to je dobra stvar. To je dobra, to je bomba stvar. Evo ovako, bro, znaš šta misliš odatle, kako izgleda? Dobro izgleda, dobro izgleda. Čekaj da si ići, bro. Evo te ovo. Nije loše, brat. Dobro izgleda, a kako, šta bi bilo kad bi ovo uradio? A, ne znam, brat. Mislim, na bolje, jel da? Bolje čekaj, onako, dodaj ga tu, ajde. To je to. Ovo mi je, evo ti. Cherry. Ja. Stav cherry, za krov mi treba. Aha, evo ti ovo. Dobro. Ajde. Jel, pazi ovo, brat, ja imam, znači, ovog logova još uvijek. I, gdje ti meni dropaj kamen? Pa dropao sam ti kamen. Aha, nisam iskonto, brat. Ništa, ajmo. Ovako ćemo za sad. Ne, pa možda je ovdje bolje slebove da stavimo. Bravo. Ali čekaj, braz. Onda ćemo i dole, pošto ja imam ovog drvo, onda ću i dole, faktički sam džaba minio donji pod. Pa, kontaš? Ja. Pa vidi, i dole možemo slebove, možemo znači uštediti. Ali pazi, s čim ćemo, šta ćemo? Hoćemo donji sprat ovog slebove? Ma drvo, brate, drvo ćemo dole za pod. Pa ja, ali možemo i slebove stavljati, kontaš, kada se vidi ovu dole. A vidiš, cobblestone tamo nema dosta. Ja imam 36 komada, znači ono, puni plankova. Tu. Znači dole da stavim, čega imaš? Aha, ti tu. Evo ja ću ovo redat, a ti idi gore, onda gledaj malo krovi te zezancije. Može, ajde. Pa ćemo postaviti stubove. Sam pas da ono pazom bude, razumiješ, da bude puni blok, da ne bude, eto tu. Ništa znači, tu ide od tog, jel? A ne, ti se sam popeo gore, to. Dobro. Sruši. Gore ide znači kamen. Ovdje kamen sa strane ide, kontaš. Ja, tu ide kamen. E sad, hoću, da li ovdje iznutra da stavljamo ovo ili da stavljamo čak ovo ruzu drugu? Znači, jel imaš dovoljno za to? Imam dovoljno. Ja kontam da je bolje. Pazim da iskoristimo, šta da radimo sad? Ja. To. Ovako ćemo ljudi, op. Sad kako dobro izgleda, brac. Biće dobra ovu kuća, mogu ti reći. Pa neće biti loša, ali... Moj sprat gori. Vidi ovo, šta misliš? Ma nebitno koji, može. Ja bi zapravo ovu impe možda trebao za blok iznad. Vidi ovo sad, ružno mi ovo izgleda, brat. Ako stavljamo ovdje gore slebove. Nije ružno. Misliš? Ovo ispod. Tako treba. Moje dobro je, ma neka ga ljudi, šta je tu je. Znači ajmo lagano. Ne, aha. Ovdje nas može sić. Mada realno sad će nama napraviti ovi merdevne. Da ovo ovako ne izgleda baš. I taman ćemo ovdje da puknemo još jedan prozor, ljudi. I to tipa, u stvar mogu bi dva prozora ili jedan malo veći. Ali nek ide i dva, pošto je sve podva, nek bude i ovdje, ljudi. Bomba. Ili možda čak da ne bude ovako. Greška. Ali ne vezi. Ja bi se sad trebao dole spustiti crafting table ili da napravim gore crafting table. Ne znam, Boras, kako god hoćeš. Evo imaš tu rupu, sad ćeš merde me napraviti pa ti radi šta hoćeš. Ma napravi ba, ima drva impe. Napravi šta će ti lazit radi tog kontaša. Ajde, dobro. Evo ja sad pravim ovo. Merde vi ne su napravljene. Čak i višak, ali ne vezi. Od viška glava ne boli, jel tako? Tako je. Boga mi treba puno ovoga. Drveta je da se naprave stepenice. Ne uzeti polako. I, ali da li da idemo sa velikim prozorima gore impe? Pa ja sam ti kontu reći iskreno. Ja. A dole da ostavimo ovako, nek bude drugačije, šta ima uzeti? Ja, nek bude drugačije, ajde šta, bit će kuća lijepa iskreno. Aj, vidit ćemo. Op. Čak mi je lakše ono puzzle zidove bi završiti. Ja. Manje M blokova koristimo, M sve. Ali, postavlja se pitanje da li da bude na svim stranama, ono da budu prozori. Možda čak i da budu, šta ima veze? Mada iskreno ja dole nešto razmišljam da izbacim prozore. Na ovoj strani, ljudi, odmah bolje izgleda. Moram ovako šta da se radi. Mene treba još ovog drveta, cherry. Šta bi, jes ga to pogledao? Bravo, ubio te. Nema veze, ubio me, ali ako sve mene krene napad. Čak bolje, ne moram da jedem. Bravo, pa da on dobro, najbolje da ja neću, a zaginut nijedno. Ja ću probat u ovom serijalu da ne zagnijem nijedno. Evo, leveli su mi se vratili, tak da dobro je. Sad je nešto kontam, Boraz. Šta bolam kontaš ti? Pa nije ono loša kuća ko kuća, ali, ma dobra je ona. Kuća je predobra. A?
Jao, brat, bježi na svoj ostrov. Kad se spona, molim te da mi to objasni. Ja sam lego, boraz, pa ti vid. Nisam lego, zaboravim. Wow, sam dobio. Odbino, pa to je to bomba, imamo za gesta. Šta je? Kuća ova gori. Eto ga problem. Ovo drvo gori, nema. Buraz, ne mogu da spavam, evo ga, lego sam, tu i tu. Brate, mili, ovo je pre napet, ne znam kad se sponovaš. Imamo još jedan problem, MP. Koji sad? Nemamo pijeska, brat, za prozore. Pijeska za prozore. Bravo. Da. Znači, mogla bi i tu da ide neka kombinacija od... Treba dorova možda. Ili to, ili poraz da ide od ovog čuda, pomoz mi reći. Ograde, fence. E, ograda, moglo bi možda i ograda. Uglavnom, kuća se privodi kravu. Kravu? Dobro, ništa. E, iskreno, buraz, mislio sam da će ovaj zadatak biti lakši, ali... Ja sam mislio, ali dobro, da ćemo ga brže fazoriješ. Početak je tek, mogu treći. Pa kontam da je malo zasnutije, malo teže. Ja sigurno, da. Kako sam slučajno pogled onog, to mi ne ide u glavu. A ne znam, buraz. Vidiš ti ovdje sad, znači mora faktički biti ovo u istej visini. A to ako je bilo istej visini... Šta misliš ti, da li da ostavim ja prozore ove veličine? Te pogledaj vam, just. Evo, sam sekundica da izađemo odavde. Znači da ostavim ove veličine prozore ili... Ostavi ako je okej. Ako ne... Ja bi sad napravio ovaj donji, mislim ovaj gornji kao donji da bude. Pa napravi, ako ti misliš da je tako dobro, napravi. Ajde, ništa, onda moramo ići po jedne, mislim ovako možemo po ovi manji kao prozore da stavljamo. Evo, krov je gotov. E, Impe, faktički ćemo mi imati ovdje 3 sprata, buraz. Ja? Znači imat ćemo podkrovlje ovo gore. Aha. Kontaš, imat ćemo sigurno. Kontam. Pa to onda dobro. Ajde. A ja sam ovdje malo zaboravio, znači ovdje će meni trebati još stairsa. Ali nema veze. Ali trenutno će to da bude potkrovlje van funkcije. Ne, dobro je. Za sad van funkcije. Ja, za sad. Kasnije ćemo ga što da ne. Još ćemo mi, ja vjerujem, brate, ovo je samo ono početna kuća fazu. Da se riješimo izazova, pa... Ma to je to. Ja. Nije loše, malo je klaustrofobično ljudi, ali dobro je. E vidi, pa ja zato što sam i ovdje prozor napravio. Ma poraz nek bude u prozoru sa svih strana, jednom se živi. Pak od kukola na puklo. I gore ću ti onda, znači, pošto je tvoj gornji sprat, napravit ću ti odmah gore trap dorove. Al me nervira. Boraz, ništa me ne... Ender me ne nerviraju, brate mili, otkud ih ovoliko što se ne disponaju? Ništa me ne pita, mislim ništa mi govori. Ovako. Što se ne disponaju, druže, jel moguće? Dobro, ovako. Da vidimo sad kako izgleda, ljudi. Joj, Boraz, jes mi ovo dosadno što ne mogu hodat. Pa nije loša kuća, Impe. Ma kuća ekstra, brate mili. Boraz, vidi ovo. Samo da još napravimo gdje fali. Stairsova i to je to. Mislim, ljudi, nije sad, razumijete, svemirski brod, ali... Dobra kuća. Ali buraz, nije loš. Je, ali prozor treba malo veći da bude. Ja, pa to ti ja govorim malo prije međede jedan. Pa, ja sam tebi rekao naprav kako ti misliš da je dobro. Vjerovo sam ti da će... Pa buraz, nije stvar toga, ali ako bi išao ko na prvom spratu, razumiješ? Zato sam te rekao da ne gubim džaba vrijeme. Ti izbio napolju prije mene međede. Proširi. Sam ti njega proširi i on će biti zahnu papu. Nadam se ljudi da nećemo ovako u budućnosti ovu postavljati parušti jer bukvalno sad ovo je smaranje. Moramo burazom da moraš, a nije, razumiješ. Kad sam te pitao drvo smo reći. Hajde baš, šta ima veze, ne znam. Što se tu ovaj, što me nerviraš? Šut. Hajde, stavi ovim ovdje. Ništa onda, ovaj sprat definitivno će biti totalno ljud drugačiji. Mislim, realno i jas ljepše ovako. A ovo sad je problem, Borat. Kakav? A nije problem, nekak koga šiša, dobro je ovo. Neće pa mi imat dovoljno novih trapdoorova, ovdje ćeš ti morat te trapdoorove da staviš. 100%. To je to, brat, to je to, glavno. A ja ću onda ovdje gore da završim ovo, da pokrijem. To je to, krov je gotov. Ništa, slučaj, Impe, ti si dobio, bukvalno, vizualno će, ono kad se popneš gore, ovaj sprat izgledat veći, radi krova. Radi plafona. Oto onda, dobro je. I tu. Kuća je predobra kada ovako gledaš odavde sad.
Sad ćemo vidjeti. Sviđa mi se ovo, sviđa mi se ovo. Evo ovaj blok postavim, završio sam ja ovo, ali... Evo izađi pa da vidiš. Sad ima problem, nemamo dovoljno znači za ove trapdoorove, tako da faktički ovaj challenge smo riješili. Gledaj. Ma dobro ovo izgleda, Boras. Ma to je to, jes napravio kakve stepence za gore. Nisi imaš merdevne. E, merdevne, evo ekstra. To je to, znači imamo funkcionalnu kuću sa dva spada. Realno, znači izazov smo riješili tako da zaslužili smo ovi dijamante. Impe, ovamo je drvo totalno izgorilo. Znači, dolazi ovamo na... Uj, kako odavde dobro kuća izgleda. Jel da? Al, Boras, koliko znači, bilo dobro kad pijesak našli. E, pa čekaj, gori kaktus, Impe. Halo, na onom ostrovu. Pa na onom ostrovu izgleda je ono kaktus. Pa zar nismo mi ovdje imali kaktus? Ne znam, nisam ja vidio. Nismo. Je, evo ga, je ovo izraslo, brate. Izgleda da jesu. Valjda je. Jesu, zasadio. Jesu, ali kontaš. Da, da, ja jedim, ti si jeo. Ti si jeo tako što zaginu. Ja sam i dalje spor. Evo, ću uskoro da izraste sve tako da dobro je. Da. I čekaj, čekaj, Inče, dođi vamo. Gdje je ovo napravi kuću? Aha, sa minimalno dva sprata. To je to. Slušaj. A? Ovo sve govori koliko sam ti ja Minecraft prijatelj, koliko sam ti ja zapravo dobar Minecraft prijatelj. Ja? Evo, lajkujte video ljudi ako mislite da Impe dobar Minecraft prijatelj. Ajde da vidim, ajde da vidim. Jabuku, pa ajme, ja, znaš kada ti nju dobio. Ti, jaj, majmune jedan, pa sam te boksi, ljudi, to je to što se tiče ove epizode, sad on, eto vidite li vi ovo. Stan, morat ću ovako, ne može ovako, ne može, moram, reći, moram promijeniti, znači, ne mogu ja biti prijatelja da nosimo isto, aha, pošteno. Ljudi, to je to što se tiče druge epizode, treću ćete moći da pronađete kod Impeta. Tako je, za par dana ide kod mene treća epizoda i mi se vidimo. Aj, zdravo, poj.